Đedovićka i Vujovićka nekom ulivaju poverenje? Pa ne, mislim, kako da vam kažem. Ja nisam čuo ni od jedne ni od druge. Mi nemamo ljude koji će svojim autoritetom da pokriju ta važna ministarska mesta i da ljudi ćute kada neko priča. Ja se s vama slažem i to jeste problem što mi sada, na primjer, u dva najvažnija ministarstva, a vezano za projekat o kome pričamo, imamo dve osobe koje ne mogu da prozbore ništa o tome. I onda šta rade? Dakle, pošto ne znaju ništa o tom, a ne znaju, morate sedeti, čitati im. Znate, ministri imaju puno ljudi oko sebe i svi oni mogu da spreme, pripreme. Ako želite da uradite nešto, vi ćete uraditi. Ako imate tu energiju. I onda se prebaci na onaj politički deo, sad ću da pričam, ne znam, o ovom ili onome, napljuvaću, ne znam, nekog drugog iz opozicije i to je sad to i ja sam super ministar. Ne. Dakle, upravo ovaj prvi deo fali, zato sam rekla da treba da nam se vrati mnogo više struke nego što mi danas imamo. I svaka vlada je lošija. Svaka za sobom je sve lošija i lošija. Da je Aleksandar Vučić hteo deeskalaciju i da je hteo spuštanje tenzije, ja verujem da bi on, znajući da će ova priča biti aktualizowana, na ta mesta stavio ljude od poverenja. Znate, ja sad mogu da kritikujem, proći će olimpijske igre, osvojit ćemo, ne znam, sigurno jednocifren broj medalja, 4 ili 5, nadam se, ali ja Zoranu Gajiću ne mogu ništa da kažem čovjeku koji nam je doneo zlato, ono, 2000. godine, čovjek je stvorio tim da osvoji zlatnu medalju, ja mogu samo da ćutim dok on priča. Ali, znajući ko je, ono, Irena Vujović i ko je gospođa Đedović, naravno da će ljudi izgubiti dodatno poverenje u institucije koje treba da donesu odluku. Ja se oko struke slažem s vama, uvijek sam bila neko koje... E sad, kad kažete to da je želeo deeskalaciju, on bi tu stavio bolje ljude. Ja to stvarno ne znam, za mene je neverovato da ako želimo uspeh stavimo loše ljude, ali postoje različiti ljudi koji različito formiraju svoje timove. Ja sam u svoje timove stavljala najbolje ljude koji su 1000 puta bolji od mene i samo zato sam imala rezultate. Bilo je i grešaka, mali milion, ali bilo je i rezultata, samo zato što su to bili ljudi koji su znali svoj posao. Mi moramo da vratimo vreme struke. To je davno prestalo da bude važno. Dakle, mi danas imamo ljude koji i dalje ne znamo gde su diplomirali i šta su uradili. To ne može nikad više se desiti. Ja se iskreno nadam da će se pojaviti neka naredna vlada, neka buduća vlada, koja neće dozvoliti, ne morate vi da završite fakultet. Pa ko kaže da svi moraju da imaju fakultet? I ko kaže da uopšte moraju da imaju doktorate? To su gluposti. Dakle, ali morate da budete pošteni i iskreni u onome što jeste. I reći ću vam jednu, onako, sad drugačiju stvar, kad sam bila u saobraćaju, pa sad pravila, tek sam postavljena bila i nikad nisam se time bavila, i pravila sam sastanak sa direktorima preduzeća koji se bave saobraćajem. Dakle, svi su živi bili tu, kad kažem saobraćaj, to nije samo drumski, to je vodni, to je vazdušni i tako dalje. I sad tražila sam od njih da se predstave, između ostalog pitala sam i da li neko zna jezik i tako dalje. Svako listom je rekao sve najbolje o sebi i svako je rekao da perfektno govori engleski jezik, od čega već znamo da polovina njih to ne radi. Jedini čovek koji je tog trenutka rekao prvo kad se predstavljao ja sam taj i taj, ne znam jezik, ali sam radio to, to, to i to, je recimo bio Drobnjak, na primjer. Hoću da vam kažem, kao i ovde što imate Glišića u vladi koji je rekao ja nemam, ne znam, završen fakultet, iako nisam ljubitelj Glišića, ali... Dakle, hoću da kažem, moramo biti pošteni jednom. Ne možemo raditi te stvari koje su ovde postale već uobičajene.